I više od svega bih voleo da imamo svenočno denje, svenočnu molitvu, onako kako to čine manastiri po Svetoj Gori i po Srbiji. Da se molimo za čitav svet, za sve ljude. Da se molimo da nam Bog da mir, da nam da zdravu porodicu, da nam da slogu, da nam da jedinstvo, jer imamo mnogo iskušenja i problema. I zato je potrebno da smo jedno u veri, jedno u Bogu. Da se molimo i za posrnu našu braću. U vezi sa ideologijom koju smo pominjali da je više ne pominjali. Ali u vezi sa svakim našim padom, sa svakim našim grehom, da nam Bog da svima da dođemo u poznanje istine, da znamo njega jednoga u trojici Boga, koga slavimo, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amen. Živeli, neka Gospod blagoslovi sve nas, vaše porodice, sve ljude koji žive u našem divnom gradu, svu našu braću i sestre širom naše predivne Srbije, ali gde god da su, neka dođe mir i na čitav svet. Gospod da bude s vama. Sabiraćemo svoje